Dobar dan ekipa, evo peremo danas stroj. Iza leka. Prozor, tako. O, legend, daj Antonju malo. Jel? Vozak ispiran je gotovo, pa tako. Hajde. Ne. I sve upri. Evo nas ekipa, pošli smo u Njemačku, ponoć i 15:01 je, da posle to nešto stvari, a ništa poznat, ništa pretjerano. Zna se kakve su naše majke. Krenuli smo, evo čekamo Leo da izađe. Pa da krenemo. Možda je kroz crveno svaki su od dana. Idemo. Koja? Ajde, čujemo se. To je mreža, znači. Jedina moja, tebi sviram ja. Jedina moja, tebi pjevam ja. Ne, ne, otvor mi ovo, nisam vam oni. Ajmo! Pa evo prvi stop, jede se pite, znači... Čovjek misli samo šta će jest. A nismo ni pošli. Iza. A više nemaš ni vrata, brate, znači koliko si zdjede gledao vrata, ti nemaš. 3:38. Ja zaspo već, ne znam gdje sam, brate, znači, evo ne znam, trebno, nismo, znači ga napišemo nešto, nemoj je, šta moram se ovaj. Biće ovo fin video, Mateo Vegar je spreman za put, ste dobro danas? Odlično, brate.
Ne vidi se ništa mračno, jebi ga. Aha, aha, sad se vidi. E onda je super. Evo nas, negdje, negdje, neko tražili benzinsku 3 sata. Znači, bož, sreća pa me Bog da za sve. Gledaj. Šta ti je, ba, šta ti? Samo nema straha. Nema straha, idemo dalje. Nema, ne može. Ko ovo mora platiti? Nema nikak. Ma to je to, maček. Nemo se sekira, ja govorim, naćemo benzu, bola, šta ti je, pun tank ide ko... Jel dosta? Ekstra. Ajde. Ili na primer... Evo mali update, Lea je tu s nama, pokupili smo je u Austriji. Jeste dobro, trenutno smo u Austriji. Biće dobar video, nadam se. Daćete nas gledat, ako nas ne budete gledali, bolje za vas i za vaše zdravlje. A mi idemo dalje, ajde. Upali smo neku gužu, ali nadam se da nije ništa strašno. Idemo se testirati za nekih 66 km. Snimamo tamo kad dođemo. Ste živi? Nije bole sve što boli ljudi. Dok još imam baterije, evo nas na ulazu u Njemačku. Teo Vegard za volanom. Živčan nije očekivao da će biti vrijeme kako on želi. Kiša. Lea. Ćao. Si dobro? Da, predivno. Super, to mi je drago čuti. Evo, odjavit ćemo tu video, Mateo ga goni, brate, mili, polako, dićemo, ne žuri nam se nigdje, kraj videa. Testirali smo se na koronu, nisam uspio svi, nisam imao memory. That was just a dream. That was just a dream.